Dobro veče, dobrodošli u 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar bez Ane Štajdohar. Sada 4,5 muškarca. Dobro veče! Dobro veče svima, dobrodošli u još jednu epizodu 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Gospode, ste dobro, sve okej? Dobro smo. Dobro, penis se dobro, vidim, tu nema problema. Lokice, kod tebe? Pa ja jedva nekako, jedva sam pretekao. Što? Dobro, lepo izgledaš, bi si bolestan malo, tako? Da, da, da. Ti si bio prošlu epizodu. Nisam, da. Ali eto, preživeo si i što bi rekli tabloidi, lepše si nego ikada. Hvala, to je, to je... Lepi, lepi. On se umorio, danas je krenulo ovo osnivanje Narodnog pokreta za državu, ceo dan je bio na putu. Jeste, a i Maskom je isplaćivao bonuse početkom marta, tako da... Da, da, pa evo da. Pa to, fiskalna godina. Mi se uvek zalažemo za te narodne pokrete za neku državu, sad bilo kako. Ti si, znaš kako vidio sam, postoji državotvorna stranka, postoji državotvorna opozicija, neki za sebe, tako. I on je državotvorni šobiznizaš. Tako je, da. Tako da, da, očekujem da u novoj emisiji 4,5 muškarca sa Lokom Leševićem vas pozovem u goste na RTS-u sledeće. Pa evo da ti kažem, mislim, gde je na RTS-u, a? Da, da, pa ne znam, znaš kako je sad RTS ide kao ome da počinju da štede, to je loša poruka za... To je loša poruka, ali to se na nas ne odnose, pošto su mi deo ovog novog pokreta. To je sad sve novo. Znači, za nas će da bude skupo, a snizit će štene ovima... Tako je, da. A Loki je direktor novog RTS-a. Novog talasa na RTS-a. RTS. Ima isto kao RTS, ima novi RTS. Ima novi RTS. Otepljeni deo RTS-a. Taj se emituje samo od 8 do 9 kad mi radimo... Ja sam mislio ćeš ići na Informer televiziju. Ne, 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 na Formu ide Điđa. Ne, ne, Lokica za RTS. Lokica za RTS. Ne, ne, Điđa Informer. Morati mi da nosimo sa koje, kod ti kravate. Radit će emisiju Digni me ako možeš. Ne, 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 za vas sam obezbedio... Digni me ako možeš. Dostavno, za vas sam obezbedio gomilu sa koje iz fundusa. Ti si sad malo stesao liniju, tako da će to biti okej. Ja sam stesao, da, tako da... Ako je nešto ostalo od Baneta Vukašinovića, mi smo tebi sine, pa... Oblačit će nas on, zato što i novine kupio, sad se zove Loka žena stil. Ne, njegova... Ali kao, šta je emisija? Ko najbrže Loki promeni pelenu, dobija 7 dana Zlatibor. To je malo game show, da? Da, da, to je... I ko mi brzo ubode infuzi. Ubošće ti neko, nema da brineš. Tako, sutra i ubo. Da mi vidimo ovde od čega se... Pa da, jest. Ove naše sirotinske emisije na ovim... Tajkunskim sirotinskim televizijama. Kabel, kabel. Šta? Na kablo. Ne kablo, bre, kažem, sirotinska televizija. Kaj je važnije da mislite ovo što govorim? Evo je bilo. Ovo je bilo lepo, zaista. Neću sada, pošto nema smisla pred gostima da to radim. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. Ne samo da misli ono što govori, nego i zna i red. Zna red. Ne samo da misli ono što govori, nego ne radi ono što misli da ne bi trebalo da radi. Tako je. Nije nego to sve kućno vaspitanje. Lepo čovjek vaspitan i zna šta se ne sme. Nema pred gostima. Tako je. On nikada ne bi pojeo poslednje pače rozen torte kao ja, na primjer. Tako je. Da, da, da. I naravno ne bi ni dobio batine zbog toga. Ali dobro, to sad nije važno. Draganče, krenut ćemo od tebe. Tebe, kao i široke narodne mase, zanima gospodin Bajatović i njegova priča. Jeste. Ja tu zauzimam odmah da se zna drugi stav. Ja sam potpuno na strani gospodina Bajatovića. Ali, čekaj, ću ti dati reći. Ja ne znam ko ima nešto protiv gospodina Bajatovića, pogotovo sada kada se apsolutno solidarišemo. Davos je otkrio da nećemo umreti od gladi. Nećemo. Guvernirka Tabaković je rekla da nas očekuje... stabilizacija, još bolje vreme. A Cica zna. Cica zna, koliko zna, ona zna. A onda smo potpuno neočekivano čuli šta je to rekao gospodin Bajatović u sebi i, evo kažem, možemo samo da čujete, nije mu lako, zaista mu nije lako. Ne znam, ja sam žrtva vlade Republike Srbije. Dođe na sednicu, za 30 sekundi te postave, za 30 sekundi te smene. Prema tome, dok ću ja tu biti, neodlučujem zaista ja, a ko će biti, opet neodlučujem ja. Teško je živeti sa 38.000 dinara, to je sigurno. Ali ja sam kao student živeo i od toga što nisam imao ništa. Ja mislim,
Ja ne znam zašto si ti mislio da, da iko može da ima išta protiv gospodina Bajatovića. A zato što su svi u toj pri kao koliko platu ima Bajatović, koliko, ko da bi neko od vas odbio toliko platu. Evo da. Ja bih volio da upoznam Srbina koji bi došao na razgovor za posao, oni mu kažu vaša plata bit će 38.000 evra, a on kaže, ne, ne, molim vas, to je mnogo. Pa prošla plata u Srbiji je mala, skinite mi na 5.000. Ima onaj jedan u Nikšiću u opštini što je... On je otišao. On je otišao, da. On je čovjek nije hteo da prima platu, ne radi ništa. Drugo, ko zna na koliko sedica vlade je došao, ali nikad se nije desila ta gde su ga smenili. Tih 30 sekundi. E, bilo ona svađa sa Zokom, ako se sedi. E, da. Gde je Zoka? Gde je Zoka danas? Gde je Zoka? Gde je Davos? Vidi, u onim igricama Choose Your Fighter ja bi uvek birao nekoga iz SPS. Uvek. Taj stiže do kraja igrice, garantovano. Zato što Bajatović ima onu super moć koju ne možda provališ u ovom trenutku, a to je ta, on ima te ono živote, znaš, njemu se, dolivaju mu se živote. Ja, staminu imaju što. Bajatović ima čitove za to, znaš. Nije nego ovi svi idu na struju, a ona gas. Tako je. Tako da, pravda za Bajatovića. Tako je, tako je. Pravda, pravda. On je žrtva vlade Srbije. Ja sam uvek na strani žrtve. I za razliku od većine ljudi, kad je bio student, živeo od toga što nije imao ništa. Tako je. Razumiješ? A živi ti od toga što nemaš ništa. Ja sam isto, dok sam bio student, ja nisam imao ništa. I Čale mi je stalno govorio da to nije bitno. Kad god sam tražio da izvedem devojku ili ovo ili ono, on mi uvek govorio za jebi to, završi fakultet, ima i svoj. Ja kažem, to je za 4 godine, brate, si normalan. Da. Ne mogu da nemam devojku 4 godine. E, fun fact, nije bilo za 4 godine. Ne, dobro, bilo je za 20, nema veze. Dobro. Zato što moram da radim. Evo ga, ovo je kao teče, pa nije baš bilo 4 godine. Tamo ti brojiš. Ni za ocenu, ni za... Čale je stalno govorio, znaš, kad hoće da mi dokaže da je on u pravu, mi kaže, student krpi kurton jer nema para da kupi novi, a ti se ovde da jebavaš. Fakultet je najvažniji, razumiš? Tako da... Mada, evo, moraš posle to kao kako izgleda to krpljenje, ja nisam to... Ne, ne, krpljenje, sećaš se kad su bili mali, bili su oni... kitovi za krpljenje guma za bajs, razumiješ? Tako je, brate. Isto tako što su Tanje Flekice, razumiješ? E, u ovom trenutku sve njegove bivše devojke gledaju ko... Što? Ne, nema veze. E, možemo da kažemo da ti je bilo gore nego Bajatoviću dok si studirao. Sve ti kažem, neka gledaju sve moje bivše devojke, znači za njih 3 me toliko zabole da nema... Da, da, da. Vreme za debilariju. Uva se hvali. Vi je neverovatan naslov o Loki koji nas je dosta pogodio kao ekipu. Raspada se od starosti, a ponaša se kao da mu je 17. Nakon razvoda mu popustile kočnice, dve decenije mlađu zavodi jezikom. Ne znam šta ja kažem. Ovo je Charles Dance iz Game of Thrones, je li tako? Šta znači raspada se od starosti? Da. Što im smeta što čovjek ima mlađu? Kakav je ovo reči? Plus, mislim, raspad od starosti ima 76. Znači, nije da ima 116, pa kao... Koliko gode ima čovjek? Rečnik je potpuno neprihvatljiv, zaista. Ne znam šta je ovo, ali... Mene još zanima ova formulacija zavođenje jezikom. Je li to... Bukvalno ima... Ne, a to je recituje pesme, to je to. Ja mislim da u stvari ovi koji su ovo pisali nemaju pojma, jer ne možeš ti da zavodiš jezikom kad se došlo do jezika, znači da je ona već zavedena. Tako je, to je već završen posao, da. Je li tako? Pa zavisi, ukoliko se poetski pristupiš stvarima, nije. To je tako početak. Ti misliš na ono tvoje, daj mi, molim te. Ali nije to, nego je... Ovo je... Druga priča. Ovo je već stiglo do filmskog poljupca. Evo, danas, ne, danas kidaš. To je, vidi, da ti kažem nešto, evo, došli do toga da... Zavodiš jezikom. E, inače, vidio sam fotke ove što slede iz ove. Znači, ove što se raspada od starosti izgleda bolje od svih nas, osim možda od Điđe ili... Kao Điđe baš lepo izgleda naravno. Điđe ima 308 raspada se od starosti, znaš, to je... Koliko imaš? Lako je da se raspadaš od starosti sa 70. Ali bar ne zavodiš jezikom, razumiješ? Ne, to nikad, da. Ne, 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 svaki njegov nastup je zavođenje. Zavođenje. Jaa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 a
kazalište. Jezik iz kisa ovaj. Pa ne, ne, ispunio kazalište jer je sečan na šnite, nije bitno. Akcentovanje nam je sledeća tema, ali ne RTS. Ja sam gledao predsednik. Počeo i predsednik da akcentuje. Predsednik je počeo da akcentuje. Predsednik prilikom svog izlaganja voli da kaže neku stvar koja nema baš mnogo veze sa tim o čemu on trenutno priča, ali koja nam govori kako on o svemu nešto zna. I vrlo često nešto što mi ostali pojma nemamo šta. To je obično tako. Da, evo, pogledajmo.
ide uskoro nova linija do Čikaga. Ili kako bi naši ljudi u Čikagu rekli do Čikaga. Dakle, ide, tako se valjda tamo je naglasak tako, pa tako izgovaraju. A zar nije po RTS-ovskom bi bilo Čikaga? Ali tamo se tako akcentuje, u Čikagu. Čikagu? Oni sreo nekog Čačanina, verovatno, debe žite, do Čikaga. Pa, vidite, ne znam koga je sreo, ja sam probao da vidim to od Čikaga. To mi ne zvuči kao Čačak. Ovi što malo duže žive, oni govore Chicago. Ne, čekaj, kako se kaže? Znaš ti, da, oni, oni tvoji, znaš ti, oni moji, znaš ti dobro koji. Koji, da, znači, da. Iz Chicaga moji, znaš ti dobro koji. Iz Chicaga moji, da. Znaš ti dobro koji. Znači, jeste, kaže se tako. Chicaga se, ne, ja nisam posumnio ni jednog trenutka da... Nego da, nisi znao. Nego nisam znao i sad znamo. Ali ta potreba kao Erdogan, ni Erdogan, ni to... Ja znam nešto, podelit ću s vama, čisto da znate da budete upućeni. Da ne ispadneš glup, kao da ješ tamo i kažeš tako je ovdje. Ti kaže, meni najviše drži sportski komentatori. Znaš, evo sad sam video, neću reći na kojoj televiziji da ne bi to shvatili pogrešno, ovaj desni bek Trippier, sad on govori Trippier. Da, otkud to? Tako piše, znaš, ali vidi, on ti poremeti sve, ako ovog 7 godina zovu Trippier i on se kaže Trippier, ti sad krećeš da razmišljaš da li je Trippier ili je Trippier. Kreneš prosto rečeno da tripuješ. Ako je isto kao ovaj čupo, kako zove onaj Center for Bayern, čupo... Ne, nije fora nešto, čupo Mejong ili tako nešto, a oni sad govore šupo Mejong. A, pa dobro, šta je? Čupo Moting, da. Čupo Moting, evo, čupo Moting, oni govore šupo Moting. I sa Neymarom je uvek drama, ne znaš da li futbaler ili radnik na građevini. Nisi izrimovo ništa na čupo Moting. Ne, nego sam u šoku, ne, mogu ja ti izrimovim ako hoćeš, nije, znaš. Da. Hoćeš ti izrimovim? Ja, poradno se malo, da. Dobre, evo, izrimovo ću ti dok bude sljedeći prilog išao. Da, uglavnom imamo mi još snimaka ovde, da pogledamo šta još predstavlja. Što bi rekao, neko zna narod. Eto, znači, ovo je možda najbolji citat ikad viđen bilo gde, što bi rekao neko zna narod. Ko bi rekao? Ko je to? Pa on. On je. Ne, njemu je glupo da kaže što bi ja rekao zna narod, nego kaže što bi neko rekao zna narod. Ali meni je najbolji taj Aleksandar Vučić paradoks. On stalno govori zna narod i stalno govori da objasnim da bi narod razumeo. Pa šta da bi razumeo ako zna narod? Ali vidi, u jednoj epizodi u kojoj gostuje, on kaže da objasnim da bi narod razumeo. U sljedećoj kaže zna narod. Tako da faktički ti treba da zaključiš da on objašnjava da bi narod razumeo i da je uvek uspešan u tome jer posle toga narod zna. Tako je, to je zato što je objasnjeno. To ti je kod gospodina. Pozivam gospodina Bokana da vidimo ko bolje objašnjava. Ne, moja greška. Bokan se odmah javlja, znaš, on je najbolje, znaš, kad predaje, kad ispituje. Ne. Imaš predsednik koji objašnjava, a Bokan je ona fusnota dole na kraju teksta, saže to. Ne, predsednik isto kaže i stoji zvezdica i onda moraš da odeš na Bokana da vidiš šta znači to. Imaš u zabavniku uvek na kraju onu stranu, rekli su o nekoj temi, rekli su o narodu, zna narod neko. Neko. U svakom slučaju, ovo nas dovodi do zaključka da je možda predsednik umoran, to je s tebe dovodi do tog zaključka, ti si pomislio tu grešnu misl. Znaš šta, nisam pomislio da li je predsednik umoran, predsednik je sam rekao da je umoran, objavio je, bukvalno piše da je umoran. Bože, priznaje slabost. Ne piše baš tako, ali stoji ovde u garnitura, gleda slike, crta mape, nema snage da stoji u nogama, pridržava se tako i kaže... Kad se pravite da niste umorni, a već za 10 minuta imate nove obaveze. I tako do kraja dana, uvek verujem u rad, energiju i posvećenost, odoh na 5 umivanja, od jutra si pravac na prokup. Ali sigurno, vidi, on je ovo sad Bane dodao malo kao, znaš, mislim... Malo je dame u vas. Samo ga pročitaj, nemoj da dodaješ, znaš, nije korektno. U svakom slučaju, čovjek je umoran, to je bilo pre nekoliko dana. Radio za rođendan i sve, i stigao je za vikend da objavi jedan post koji je posvećen nama, a ne njemu. A to je sljedeći post. To je konkurs koji ono imaju, autor porodice Stojičić, to je znači u domaćinstvu Stojičić, ovako sve lepo izgleda pod konac, to je moja lepa Srbija konkurs i ja pogledam ovo i shvatim, znaš šta, da je ovo prelepo mjesto gde bi volao da odem na odmor. Međutim, kome treba odmor više nego meni? A ja tu povežem dve stvari. I šta uradimo mi kao ekipa? Pošaljemo predsjednika na odmor gde se proveo fantastično. 2 dana, pogledaj. Vidi kako je nasmeja. Pa nisi ga poslije da sadi. A i što je nasmeja nego što izgazi od ovim dobrim ljudima u sadnice. Ne, on je preskočio od ovog izriljanog, tu može da se stoji. Ali u kaljo cipilo sad. Pane ga je poslao sa sve stolicom. Da. Preneo ga je neko do ovog ostrava. Ovdje je samo bitno da u ovom delu emisije se obratim Banetovoj ženi i sinu. Dakle, kada Bane sedi za kompjuterom i kaže vam da kao nešto radite, u stvari ovo što ste sada vidjeli. Tako da ne morate da imate razumevanja za njega, možete slobodno da ga... Da ga pošaljete. Ometate bukom čak
vas ja molim da ga ometate bukom. Kako bi bilo loše da si on umije ako mu padne ovo na pamet. Ne mora pet puta, ali jedno. Može, umije se tri puta kako Bog zapovede. Umije se tri puta svako jutro. Ali moraš hladnom vodom, nemoj sam. Moja učiteljica Stamena, kad god sam nešto lupio na času, rekli, idi se ti malo umi pa dođi. Možete rekli, idi se ti malo ubi pa dođi. A nije, on je radio sve što mu ona kaže, žena se zove Stamena. Ko je luda, ne posluša. Draganče, šta si uvatio, smrdibube? To je moja, uzem smrdibube. Ovo je sve iz jutarnjeg programa, oni snimaju. Ja ću da budem agresivan u programu. Ne, ne, zašto, pa nije providan sto. Smrdibube, evo to. Ja sam teo da kažem kako mi je... Mogu da izgaziš i bez da objasniš što radiš. Da, izvinjam se. Policija otvorila nalog na to. Au, puvala ga se u ruku. E, sad. Sljedeći put je progutaj. Ne, sljedeći put. Ali direktno sa stola, znaš, da ne prlja ruke. Usisaj sa Banetovog ramena. Ovako. E, Dragan je uradio sve što ne treba da radi sa smrdibubom. Prvo je stisnuo, onda je zgazio. Da, da, da. A znači ovako, elem. A ne. Kao što rekao, policija otvorila nalog na TikToku. Evo, ja sam teo da kažem da sam zamolio Baneta. Stvarno, on je čovjek najpismeniji od nas u društvenim mrežama. MUP se priključio savremenim trendovima i otvorio je TikTok u momentu kada širom sveta, naročito na zapadu i u Americi, se gasi TikTok nalog pod sumnjom da se na taj način serveri su u Kini, da se špionira, ali izgleda da naš MUP veruje Kinezima. Da, da, da. A kome drugom? I mi sad imamo TikTok. Ja sam pogledao, ja pošto nemam mrežu, zamolio sam Baneta da ih zaprati u naše ime. Zapratio sam, da, zapratio sam. Dva videa su za sada postoje. Dva posta na jednom sebi. Da li biste nam onda, pošto ja ovdje vidim da piše da građani mogu da prate dešavanja i zanimljivosti. Dve zanimljivosti koje sam video na TikToku jesu jedan helikopter na video u kratku koji uleće i sleće. To je promo u suštini. Su ga u luk stavili. Jeste. Dobro. I ja mislim da je to ispirisano onim virtualnim izazovom, onim fazlija, helikopter, ono, helikopter, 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 helikopter. To je 100%. Ali to što piše da će biti zanimljivosti, ja pratim... To je na TikToku bilo, to je veliki... Ja pratim MUP na Instagramu. Ladno je zanimljiv nalog. U kom smislu, to da pitam šta? Pa ne znam, jutro smo otkrili... Slikaju se njih dvojica selfie iza njih kriminalac, sad ćemo da rešimo ovog smrada. Evo ga kriminalac, mi je to. On ga odga menšanuju, znaš. Nije ima kao, otkrili smo, ne znam, 60 ptica švercovanih i onda imaju fotke sa carine, sa pticama i to, znači svašta ima. I oni sad komuniciraju preko TikTok i Vokta. Ja bih samo zamolio da nam počne da nam daje izazov. Znaš, da pomogli bi. Pa ne, humoristi Srbije, ujedinite se, pa ne. To bi rekli klinci, cringe. A kako si rekao, TikTok? Gospodar cringe. TikTok i Voki. Da, da, pa to je to. Ono kupio. I ono... Pišite sebi, jer to je zaista... E, pazi, Dinčo, to da uradiš, to, na TikTok baciš i onda kao izazov. Pa ćemo svi to da radimo i MUP Srbije i... Vreme za broj nedelje. Devet. Broj ubijenih žena u Srbiji od početka godine do 8. marta. %4970, tradicionalno sezonsko povećanje broja Đinđićevih najboljih prijatelja i najbližih saradnika. 100%, količina funkcionera SNS koji će preleteti u Vučićevu novu stranku. Da. Nije, potpuno razumem vašu zbunjenost. Zbunjenost, imam krenuli ljudi da aplaudiraju kao prstavljamo se. To je potpuno razumljivo jer sama informacija nije za aplauze. Tako, s druge strane, to je nešto što duboko potresa sve nas ovde. Ja moram da napomenem da sam se nasmeo na tu reakciju polovično, nisu znali šta rade, nisu se nasmeo na... Skoro sve nas koji sedimo ovde pogađaju. Da, skoro sve, da. 4,5 pogađanje. Da. Šta je suština priče, ovo je ipak humoristička emisija i mi ne možemo to nikako da stavimo u neku formu humora, a nekako bismo htjeli da skrenemo pažnju na to, jer žene treba da znaju da imaju našu podršku. Mi ovdje nismo neka, ono, 4,5 muškarca, mizogeni carevi i tako dalje, naprotiv. I voleo bih da se to ne dešava, voleo bih da ne strada ni jedna žena, ako ništa drugo, bar do kraja ove godine. Ako Srbi mogu da mi izađu u susret, da ne ubijaju žene, pa da vidimo, možda nam se svidi to, pa onda ne nastavimo sa tim, ali eto, ako žene smisle bolji način kako možemo da vas podržimo, računajte na nas. I samo jedan apel, ako mogu ja, ne možemo te nasilnike da nateramo da budu drugačiji, ali apel na okruženje, ljudi često znaju da se nešto dešava, pa ćute jer kao nije njihova stvar, neka bude vaša stvar, znači prijavite nekom. Tako je.
ako znate da se dešava. Dobro. Lokice, tvoja sledeća tema, predsednikov rođendan. Da, pa mislim više i moj predsedniku, pošto je blizu i meni je skoro bio rođendan i... Dakle, predsednikov rođendan je bio... Da. 53. Jeste. Predsednik inače je rođen u znaku riba, ali ne bi dalje apsolvirao temu. A to je slučajnost. Da, to je apsolutno slučajnost. Slet je bio i na mnogo značajnijem mestu. Evo kako izgledalo na pijaci u Banjici. Zna se da je tamo najtvrdije. Moj stari kraj. Tvrdo jezgro, Mato, je sino! Tvrdo jezgro, Mićo, nema zezanja. Kažu da je ovo Đuka snimao dronom na Banjici. A dobro, ovo je manje više tu ispred... Teraste, da. ...ispred Đukine zgrade. Sad je svima jasno što sam morao se ocilim sa Banjice. Užasno su gužve na ulicama. Ne, tamo je tvrdo jezgro, ja se ne uklapam tu. Jedino što mi je sad u svetlu ovih novih događaja, ako kreće stvarno novi pokret, ovdje još uvek... Krenuo je novi pokret. Znamo što piše onda Srpska napredna stranka. Zato što Đuka poslednji sazna uvek. Đuki nisu javili. Đuka ima 17 polova. Jer bilo, molim te, promeni se politika, Putin nam nije ortak, a Đuka izleće i kaže, Putin, brat, onda mu jave nije, onda on sutra izađe i kaže, mi moramo da se rekonciliamo Rusije. Iskreno, ja sam zabrinut za Đuku. Ja mislim da će Đuka da bude predsednik SNS-a i da će konačno predsednik Sandar da skine Đuku i... SNS-a vlast. Nije to uopšte ideja. Mislim, iskreno ti kažem, ja se bojim da osim Đuke niko neće ostati u SNS-u. Da. Dovoljno je Đuka. Osim ako se unapred zna ko mora da ostane u SNS-u, a ko može u novi. Đuka čuva SNS kuću, razumeš, a ovi svi idu u novi. Dovoljno je Đuka. Đuka može da zapne ko... Da, da. On stvarno može da zapne, da. Vane, tvoja sledeća tema, premijerka Brnović, njena velika želja da bude voditeljka. Pa na šta, znači... Tu je negde već... Ona toliko gostuje i toliko često gostuje u jutarnjim programima da je bilo samo pitanje dana kada ćemo dobiti voditeljku jutarnjeg programa Anu Brnović. Evo, našla sam par minuta vremena u inače dosta napornom danu da pogledam naslovne strane današnjih medija. I palo mi je na pamet da se zahvalim i ovako javno medijima United Grupe, Šolakovim medijima. Jer ako pogledate današnje naslovne strane, vidjet ćete da se niko drugi, osim njih, nije setio predsjednika Aleksandra Vučića i njegovog rođendana. Nema ga ni na jednoj naslovnoj strani. Ima ga samo u Šolakovim medijima. Oni su ti koji prave kult ličnosti Aleksandra Vučića. Da nema njih, mi bi svi već zaboravili na to, a posebno Aleksandar Vučić, koji je tako svoj rođendan proslavio u Kataru radno, boreći se za investicije u Republici Srbiji. Dakle, da nema njih, ne bi bilo kulta ličnosti Aleksandra Vučića. A nema dana u njihovim medijima, njihovim informativnim emisijama, njihovim štampanim medijima, bilo dnevnim ili nedeljnim, da jedina vest nije Aleksandar Vučić. Hvala vam na tome, bravo, svaka čast. Gledaj, jutarnji program... Ispade Banjica, opet. Ali slušaj, prelistavanje gost premijerka Srbije nije mala stvar. Tri puta nedeljno. Pa da. I listaju samo danas, ali dobro, to ne znači. Znaš šta je, mislim da je Ani relativno lako, sa obzirom da ne mora da radi svoj posao premijerke, onda može da se posveti televizijskoj karijeri, razumiješ, i novinarstvu kao svom hobiju. Zamisli recimo da sad ona dok ovo se bavi medijima, ti kažeš, ej, izvini, potpisuje se neki sporazum državni, što bi trebao bude tvoj posao, znaš, a ne od ovoga koji to... Pa da, a ono mora u program da ide. A ona kaže, ne mogu ja da potpišem jer ja imam obaveze na Pinku, moram da prokomentarišem. I ne znam šta im smeta, ne valja kad vređaju predsednika, ne valja kad mu čestitaju rođendan.
Ja razumem da ni ovim ljudima iz Danasa nije lako. I posebno, ne znaju šta da radi. Posebno je problem što su oni zaboravili predsjedniku rođendan. Kažu, zaboravili su. Pa da, mi bi zaboravili da nije bilo nas, njih. Jugo Medija. Ja da nisam pročitao danas i ove nova vesti, da nisam vidio, ne bih znao da moram. Isto, da. I mi ovdje gradimo kult ličnosti, ali ne vidiš šta je problem u tom. Vrate, vidi se već godinama da Draža naginje predsjedniku baš. Pa, znaš kako, i predsjednik voli ljude s govornom manom, tradicionalno. Tako da je tu moguće da dođe do nekog simbioza. Da, do nekog preklapanja, ono. Ali o tom potom, to je njihova stvar. U svakom slučaju, ne znam šta Ana Brnabić ima protiv predsjednika i zašto je smeta. Ne, možda ona prelazi u ovaj pokret, ali... Da. Ne, možda ona ostaje u SNS. Ona ostaje s Đukom, a? Ostaje s Đukom. Đuka i Ana, dvoje znamo za Đuka sad. Đuka i Ana. Wow, tako zvana Đana. Dobro, Lokice. Jeste, sad Loga treba priču dalje. Trebalo je nadmašiti moj TikTok i Voki. Evo, dobili smo, da, da. Dobili smo takozvani nadmašaj. Tako je, nadmašaj. Malo takmičenje u lame humoru. Koliko Loka diče. Lokice se prođe bavi medijima, to je sljedeća tema, ali tako, da, na neki način. Pa da, na neki način, ne samo i medijima, nego, znaš, zemlja kad dođe do faze ovako ekonomskog tigra, tu se stvaraju neke inovativne prodajne i marketinške tehnike. Država, ne zemlja, država. Država, izvinjavam se, država. Tako da mi imamo najsavremeniju prodaju po principu vrata do vrata, nema bolje nego u Srbiji, pa da vidimo kako se to radi. Kirby sistem. šta mi nudite? Nudimo 18% za dinar. Ako sam? Ako ste korisnik SBB. Dobro, i to je dozvoljeno, znači. Baži, hvala puno. Hvala, čisto da znate. Ako ste novi korisnik, 12 mjeseci za dinar. Ako sam SBB-ov, onda 18. 18 mjeseci, tako. Ok, dobro. Ok, baži, hvala puno. Hvala, također, prijetno. Poenta je u sljedećem, da vam objasnim. Not so bad, not so bad. Da bi jeftino gledao MTS ponudu, moraš prvo da kupiš SBB ponudu. I onda odjaviš. Jer, ne, ti kad kupiš, ako si... SBB pretplatnik dobioš 18 mjeseci za jedan dinar. Ne, to ako prelaziš sa SBB. Ako prelaziš sa SBB. Naravno, znači ti prvo da bi jeftino gledao MTS, prvo se platiš SBB. Nisi to dobro. Kako nisi? Zato što računica nije dobra. Ako prvo platiš nama, znači platio si nešto. Tako ti ništa ne znači ovo. Da se onda prebaciš. Fora je da ako već imaš SBB, da onda odeš jer je godinu i po dana za jedan dinar, a ako s ulice hoćeš samo da uzmeš Telekom, onda je godinu dana. Ali ako uđeš SBB, gubiš lovu i onda to nije... A ne, ali je ovo reklama za SBB. Pa onako, ne baš. Sad je. Vidi, ali da li moraš da odjaviš SBB, nego ti si na SBB-u i samo uzmeš njih i dobiješ ih džabe, a gledaš normalno SBB. Ne moraš, ti možeš da uzmeš ovaj njihov, kako zove, boks. Da. Tako? Uzmeš boks, ostaneš na SBB-u, nastaviš da plaćaš nama. A njima džabe. Njima ne plaćaš da. A kako? Da, to. A kako oni znaju da si se ti otkačio sa SBB? Znaju, oni sažem, ne moraš da se otkačiš. Ne moraš, pa to. Da, ne moraš. Ali ako hoćeš da se otkačiš, onda ćeš dobiti ovo njihovo i još nećeš plaćati nama. I nećeš da se gledati. Da. E, ali što oni idu od vrata do vrata, čovječe? To je MTS. Pa nemaš šta drugo da radi. E, slušaj. Ne mogu od prozora do prozora jer su zgrade. Šta si rekao, to je MTS? MTS-ovi su svedoci. Dođu, kravatice, dobar dan. Da li ste spremni da popričamo o Telekomu? Ja mislim, iskreno ti kažem, nikad nisu bili kod mene na vratima, nisu bili nikod mojih roditelja. Nisu kod mene. Kod mene su bili. Kod mene su bili. Ne, nasmeli se i kao dobro. Da, isto je bilo kod mene. Pa šta je bilo to, pa uzal sam. I sad imam... Šta imaš ti? Pa šalim se. Ja imam total, nemam ni SBB. Ali samo da vam kažem nešto, nama ovdje nije zabranjeno da gledamo... Da. Ja moram kao TV manijak da imam obe breže. Ja sedim na dve stolice, ja sam kao... Mislim, sad sam baš teo da kažem da sam malo ko ovaj naš jedan od takmičara na ovom našem izboru za pesmu Eurovizije. Ja sam malo... Znaš, može ovo, a može i ono. Malo gej, malo rom. Znaš, to je fora. Malo SBB, malo Telekom. Taj fora. Pa šta si više, gej ili rom? Pa ne znam, kako kad? Zavisi šta je na programu. Znaš, zavisi šta je na programu. Ali ja mislim, ovaj... Povremeno dolaze kritike. Znaš, to je nezgodno. Onda kad te prozivaju, kao da, šta si to... Ja iskreno ti kažem, evo, ja sam ovde već 4 godine. Ima toliko. I da. Imate. Već 4 godine i stvarno mi niko nije branio da gledam Telekomove sadržaje, mislim, o tako? Pa nije. Vidiš, mi smo obnovili ugovor s SBB-om, ali niko iz MTS-a nije nudio ništa. Pa vidi, ja ne znam sad, MTS-nik dođu nama nešto ponude, pa nismo mi šugavi, majka. A ne idu na Mirijevo, čoveč, oni... A dobro, ja sam u centru grada. Nudili su svima samo moju zgradu za obilazak, kao da smo mi šugavi.
Pa, pa, čisto ako ti ne ponade, osjećaš se malo nekako ponižen. Pa, osjećaš se manje vredan. Da, manje vredan, da. Naravno. Ali da se vratimo na ovu tvoju temu, da ne bi ljudi pogrešno, da bi narod razumeo. Da, da. Dakle, mi smo ovde ekipa koja apsolutno voli i podržava Džipsija. Apsolutno. Ja lično žalim što Džipsi nije pobedio i što Džipsi ne predstavlja. I onda me jako iznenadilo, a to nije, mislim, kako kažem, kada imate jednu marginalizovanu društvenu grupu, kao što je bila, recimo, LGBT populacija, i onda se oni tokom vremena izbore za nekakav status ili pravo, formalno ili zaista, to je veliko pitanje, ali nekako onda nemaju osjećaj za probleme drugih marginalizovanih grupa, kao što je, recimo, romska zajednica. A posebno ih zbuni kada, mislim, bar je moj utisak takav, sad mi je, ali neko ko... LGBTQ, jes tako? LGBTQ da, je sad. Ja, plus. Plus. Mene gledaš. Jes, plus. LGBTQ plus, plus. Znači, nije mi jasno kako oni nisu osjetili potrebu da zvanično izađu i da zaštite Džipsija od ovih sumanutih komentara i napada na njega. Jedno kao da, kao, okej, transrodna osoba je u redu, ali pošto si Rom, razmotrit ćemo da li nam to odgovara. Kao da su mnogo si prijatelju. Da, da, brate, ti si suviše. Ja ću kažem. Transrodna osoba je u redu, ali da si još i Rom, e pa, brate. Ili da si samo Rom. Negde mora se povući granica. Ili da je samo Rom. Ili da je samo Rom. Tako je. I onda kao vidite da to nije rezervisano, nego od te bolesti mogu da pate i pripadnici drugih marginalizovanih. Pa evo, primere, dakle, jedan bloger, modni, je komentarisao Džipsijev nastup. E, dečko koje se zove Džipsi, mislim, tako piše da mu ime, pesmu sam čuo dosadna. Je li moguće da je dečko obukao ženski kombinezon, ali ne bilo koji ženski kombinezon, već onaj od Kineza. Nemam ništa protiv Kineza, ali za Euroviziju, za Beoviziju, znači takmičiš se da ideš na svetsku scenu u Englesku, u Liverpool, ti, mislim, ovo oblači neka moja tamo žnja drugarica XY koja ono ide polupijena se vuče po klubu pa svi prospe pića po tom kombinezonu, a njoj nije žao zato što je baš od Kineza kombinezon. Lepo je znati kako ovaj mladić provodi svoje slobodno vreme. Da, baš je prijatelj, da. Da, njegov nema tržnog centra. Samo sad dodam nešto, znači, posle višednevnog istraživanja ustanovljeno da nije kineska, nego je Patricija Pepe kombinezon. Tako je. Dobro, dobro, ali ovaj momak, kako bi ti rekao, dobro, ali napomenuo da nema ništa protiv Kineza, bar. Da, da, to je mnogo važno. Jeste, da, ba, mislim, ogradio se od napada na Kineze. Ali hoću kažem, bilo bi logično da očekujemo da nekako jedni drugi podrže i da imaju razumevanje za ono što kroz što prolazi ovaj, pripadnici romske, recimo, ovaj, manjine. I baš u vreme izbora za pesme Eurovizije došlo i do nekih napada. Vidite, kažem, ja sam na Twitteru podržao Džipsija dva puta. Dakle. Ono što su ljudi pisali u komentarima ispod je ozbiljno zabrinjavajuće. Ne meni, nisu mene nešto vređali ko što umeju, ali to što su njemu pisali je stvarno skandalozno. Yes. Zaista skandalozno, gde je kao otprilike cela priča kako to sada nas predstavlja gej i Rom s tim što nisu koristili te izraze. I kako možeš da podržavaš uopšte takvu osobu? Kako te nije sramota da podržiš da. Kao da sad, evo, da podržim ovog što je gej jer nije Rom, to mi je u redu, daš. Mm. A ovo kao, ili samo Rom, ili, mislim, potpuno, i ovo sad, evo, Patricija Pepe, sad imaš ovog dečka koji će gledno veze sa životom, da, nema, da. Znaš o čemu priča i tako dalje, i da ti objasnim, si je kako zove, Kenny? Kenny. Kenny, stvarno, da bi Kenny razumeo. Kenny, sine, da bi ti, sine, Kenny razumeo nešto. Da, da. Osim što nisi prepoznao Patriciju Pepe, što ne kažem da je sad neki, da ne ulazim u to. Ako je modni bloger. Da, ima jedna stvar koju bi trebao da znaš, a to je da su ovi koji su nastupali na ovom takmičenju morali sami da finansiraju sve što su poželeli van onog sistema. Dakle, ako su hteli više dima, morali su da plate dima. Ako su hteli dve baklje, morali su plate dve baklje. Ako su hteli plesače, morali su plate plesače. Ako su hteli prostorovanje... Tako da, neko ko nema taj novac, on je mogao samo da izabere ovako nešto što je izabrao Džipsija, to je minimalistički nastup, koji je bio fenomenalan. I tebi pošaljem poruku Džipsiju da ne odustaje, ovdje imaš saveznik i uvijek ćemo te podržati, budi to što jesi, to je toliko teško biti u ovoj zemlji da ja ne mogu ti opišem, divim se tvoje hrabrosti da izađeš i da budeš ono što jesi. A ovi ostali stvarno treba se stide svojih komentara i načina na koji razmišljaju. Pri tom sad njegove sve drugarice sede i razmišljaju koje je od njih žnjo. Da, Kenijeve. Kenijeve, drugarice su... Sad je Kenny popio dislike, razumeš, od drugarice svih. Kenny, sine, po kome su povraćali, moraš da nam kaže. I zašto? I zbog čega? I zašto? I uradi sledeći post zajedno sa tom drugaricom, neka ona ispriča kako su polivali piće. I devojke moraju ozbiljno da vode računa, ako se vidi kineska etiketa, odmah će neko na vas da povraća u kome. I polivaju piće. Ja bih cancelovao Kenija. Ja bih cancelovao Kenija. To je valjda od Kenny, nemam pojma. Ova afera RTS-a koju smo... Sjećate se kad sam rekao da ništa neće biti od ove afere RTS-a?
da će bude pojao Vuk Magarca, samo će da se trubi o Kristininom honoraru. Evo, prošlo je mesec dana, business as usual, koja drpa lovu, drpa i dalje. Samo se i dalje još uvek komentarišu honorari. Ali suština ali je da proniko... i ne treba da se zna. Da. Znači, dobili smo informaciju. Novi ugao gledanja imamo. Pa vi, mislim, jedini ispravni ugao gledanja gospodina Bazdulja, zašto ništa nismo saznali? Zato što ne bi ni trebalo da saznamo, ili kako bi on rekao, jer, pazite, ovo je isto jedna demagogija. Javni servis, sve je javno, mislim. I javna je kuća, pa ono, ne otkrivaju koji su fetiši mušterija. Razumeš? Čekaj, evo ovaj gospodin član upravnog odbora? Yes, slučaj. Yes. Oba gospodina su iz upravnog odbora. Bojica su s tim što, ako se ne varam, Predrag Zdejković je na strani gospodina Klanščaka. Da. I on je nov, sveži. Da, i nov, sveži. A gospodin Bazdulje je ovo tvrdo krilo koje misli da ne treba ljudi baš da znaju što se dešava. Pa da, znači, kakve perverzije s RTS-a mi da saznajemo. Jesu njima to fetiši tamo, meni je. Pa jeste, ako mi volimo da se mazimo sa ekranima od 500.000, to je naša stvar, mislim. Mi volimo softver od 500.000. Zašto nema ta emisija Moj fetiš? A možda će da bude, čekaj. Pa, sad će upravni odbor da predloži, pa znaš kako to ide lanac. To je, kako i to će verovatno ići subotom 8 uveče. Ne, to ide posle nas, petkom u 9. Obrazovni program. Zato što postoje televizije koje nemaju tih problema da se zna tačno šta se emituje, zašto se emituje, kako se emituje i da se malo to i osmisli, da se angažuje dobri scenarista. Jeste, ima svega i dobar voditelj, opet Ana Brnabić, ponovo je radila kao voditelj, ona je malo pričala. Interesantno, ona je postavljala retorička pitanja na koje Jovana Jeremić odgovarala nešto potpuno nesuvislo što nema veze. Jovana je imala... Zato što je govornik dobar. Jovana je bila na drugoj stranici scenarija, a Ana na prvoj. Tako je. I onda su oni verovatno malo pokušali da uigraju neki igrokaz da naprave, ali to naravno to iziskuje dve strane koje razumeju šta treba da se desi. Ovde nije bila ni jedna. Ne, ovde je bila jedna strana, ali... Opet da se vratimo, a šta smo to čuli? I šta je rezultat i ove runde razgovora? Koje nije bio dan D, pa neću posebno da apostrofiram. Formiranje zajednice srpskih opština. Šta smo čuli? A šta su rekli, a šta su rekli albanski političari? Ponovite mi, prostite. Šta su rekli albanski političari? Hajde da pogledamo zajedno, može? Hajde da vidimo reakciju albanskih zvaničnika. Ali, Ana koja je bila u fazonu. Ali je to vre, služba li ovre. Ovo je kao ona scena u Mućkama, kad se Deli i Čiča dogovore, kad rodni kaže da ide na izlazak sa devojkom, da ovaj kaže... Pa Čiča ne može da ubode kad treba da kaže nego pet puta u pogrešku. Mene je podsjetilo balkanskog špijuna, a trojke su šta? Nema, ovo je s tim muzičar, jesam. Jesam, ne, nisam. Jako ima ovaj satelitski tanjer gde bi trebao scenario da je dolazi. Bežično, bežično. Da. Šta su rekli albanski političari? Ne, ne, šta su rekli albanski političari? Aha! Pa evo da pogledam! Šta ste rekli? Šta su rekli albanski političari? Ali da ti kažem, ja mislim da je bilo teško jutro, generalno za nju tog dana, nešto nije bila sva svoja. Viš da je pala na šakt. Ti si video da, da, i ti si video isto tako u ovom delu sa Željkom Mitrovićem, ako se ne varam, da je razgovarala i da je tu bilo nešto čudno se dešavalo. Jeste, znači čovjek je u agoniji i ovi, kako zove, sajmovi i haos i na kraju dođe kod nje, ono ga potpuno sludila, čovjek bukvalno nije znao gde mu je glava. Par sati kasnije su nam dali zadatak šta da napravimo. Da sam ja shvatio možda. I'm going slightly mad. I'm going slightly mad. It finally happened, it finally happened, oh, it finally happened. Pravi. Ovo je radio dok mu neko nije vikao, sad je dobro, ne diraj. Ivo, možemo preporučiti Željku Mitroviću moju Lokinu frizuru, tu nema drame. Da. Ili keba ogledalce. Pa ne, ne, ne. Ne, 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 ovo je bolje. Ne. Gledao sam ono u monitoru, znaš. Ja mislim da je to mobilna priča. Ja mislim da, znaš kako mačka se pomoću brkova snalazi u prostoru. Aha. Ja mislim da i Željko Mitrović prima signale iz okoline i onda on to namješta. Ali ima senzore, ima i u obrvama senzore. Ali vidi, ne prima signale, on je primio nešto drugo. Ove, Dragan je to ispratio. U pokušaju da objasnimo pojavu ovih tikova, oni se pojavlju kao nus pojava kod nekih medicinskih intervencija. I kada je Željko objasnio šta mu je rađeno, onda možemo da shvatimo. Možemo da imamo razumevanje. Hoće da se javi to kosa, obrva, kosa, kosa, obrva. Evo, dakle, kad vidite Željka, vi mislite... I Jovana ima isti iz lica, naravno. Ko je Željko zapravo? U svakom slučaju, to je meni lično jako važan projekat, zato što ja nekako mislim da sam lični eksperiment i neko ko je doživeo mutacije pre 13 godina.
onda kada sam bio, što je Twitter, raši se tu upravo, ja sam stvarno bio mrtav pre 12 godina, ali tada je, tada su me u Flensburgu, Nemačkoj, spasili na način što sam konjskim antitimocitnim globulinom se povratio na način da sam sagradio sebe iz početka. Ali dok je taj proces trajao, primio sam otprilike, ako se dobro sećam, 50 litara krvi, što znači čovjek ima 5 litara, 10 puta mi je promenjena krv. A šta to znači? Ako prosečan davalac krvi da 300 ili 400 mililitra, to znači da sam dobio krv otprilike od 120 ili od 130 Nemaca. Nemačkih građana. Ako je teorija, ima mnogo radova iz te oblasti, da je to kao kada dobijete organ, kada dobijete krv, znači sve, svaki DNK, svaki ćelije i sve komunikacije na mikromolekularnom nivou imaju neke memorijske sposobnosti i nekakve druge. Tako da razgovarate sa 120 Nemaca u meni, u trenutku. Hoću da kažem, verujem u te fenotipske promene koje se mogu dešavati na različite načine, čak da se ne dodiruje genotip, nego da se fenotip menja tako što imamo nekakve mutacije na osnovu takvih transplantacija i transfuzija ili kako god. Wow! E, samo bih dodao da je jedan od Nemaca sigurno bio ženski frizer. Da, ne, ja sam hteo da, meni je, ja, prvo, Željko je neviđeno dobro, ja bih voleo stvarno da dođem ikada u taj stadion u kom je on, to bi mi bilo cool. Ali, možda kad bi ti on dao krv, možda bi... Možda kad bi mi on dao krv da bi to bilo, da bi to bilo to. Ali hteo sam, apropo toga, meni je žao da mu rušim Sneška, ali 120 nemačkih državljana zapravo nije 120 Nemaca. Po statističkim podacima u Nemačkoj oko 7,1% stanovništva čine Turci. Tako da je Željko primio 8,5 Turaka u sebe. Tako je. I otprilike toliko sa severa Afrike. Tako je. Tako nešto. Jedno 8 Afrikanaca. I 1,4 stanovnika bivše Jugoslavije. Od čega bi sigurno 0,7% bio neki Hrvat. Ili Bosanac. Ili Bosanac. Tako da si ti primio u sebe... U razred 8,5 Turaka, 4 crnca, što je vjerovatno bilo najbolnije. Izvini, i to... Hvata! I najgore je što se oni sad svi... Oni su u sukobu unutra. Da, oni se tuku u njemu, njemu nije dobro. Onda sad ne bih još i da rušim Sneška, ali bih dodao u ovu njegovu genotipsko-fenotipsku papazjaniju još jedan element, kao u filmu Muva, na samom početku, tu je i konjski globulin. Da. Sad tu ima i grive. Ali vidi sad, ima grive, da, ali pa ima i, kako bi ti rekao, ogromnog, je li tako, konji. Pastuva. Znaš ono konj što ima. Tako je. Da. Ako, vidi, ako je primio od konja, šta je beše? Konjski globulin. Jeste, ali to ako globulin, se pomeša sa ovih 8 Afrikanaca u njemu. Tako je. Au. Razumeš? On je u stvari sada kentaur. Tako je. Tako je. Tako je. To je to. Je to je. Dobro, dobro. Ali je brz, prijatelju. Brz je, ali mora prebaci kabel na rame i onda... Tako je, da. Vlasnik televizije, ping! Ping! Vreme za lažne vesti. O, djeća da razbrinje. Aleksandar Vučić napunio 53 godine. Ali ne morate ništa da mu kupite za poklon, uzet će on sebi šta god hoće. Predstavnik Srbije na pesmi Eurovizije je samo želeo da spava, ali sada mora u Liverpool. U Srbiji se vodi oštra debata o zabrani pušenja. I jedni i drugi bi nešto ili nekog da zapale. Opširnije u vestima u 11. Ja sam kad sam otvarao svoj restoran bio u fazonu da to bude prvi restoran u Beogradu nepušački. I onda je moj partner rekao ja povlačim svoj deo ako to uradiš. I onda smo ostavili da... Ja ne znam kako će se taj sukob rešiti u Beogradu. Jedva čekam da vidim. Jel bi ti pušio u restoranu ili ispred? Ostao bi kod kuće, da? Ti ono je pušiš. Ne pušim kod kuće, da. A ti? Ja ne pušim, ja sam pitam. Ja baš nisam pušač, ja sam baš... Ne znam kako ti, ajde, ti si psiholog, ti nam pomozi. Uvijek se uzdam u tebe, brate, znači, kako vidiš taj sukob pušača, ne pušača, argumente jednih argumenta? Pa znaš šta, ovo sad ja sam gledao kako se to završilo u nekim drugim državama, znaš. Bude prvo pad, pa se posle vrate gosti. Da, pa nije. Da, dosadim kod kuće i dođem. I nije potpuno logično, evo ja sam pušio dugo godina i
ne pušim sada dugo godina. Zaista, znaš, ono, kod nas kad odeš u restoran, izađeš napolje, smrdiš, brate, ko šuka stavana. I svi ovi ljudi koji puše, znaš, kada otputuje ovoj Loka, ide sad u Rim, je li tako, pušit ćeš ispred restorana. A ovde insistiraš da pušiš u restoranu. Ali nije cilj. Ja ne insistiram na pušenju uopšte. A dobro, šta ti fućkaš onaj USB, je li tako? Tako. E, ali to neće moći u restoranu. Ni to neće moći. I nije poenta, sve ukupna poenta, krajnji cilj nije da se zabrani pušenje u bilo kakvim prostorijama, nego je cilj da se smanji pušenje kao takvo uopšte. Generalno, ali to se ne dešava. Vidi, da, da, ali mislim... Statistički se pušenje cilj je da se malo zaštite, vidi, ne. Cilj je da se zaštite malo i nepušači. Tako jer suštinski je. Nema razloga da trpe to, tu trovačinu ako već su doneli neke teške... E pa to je ključno meni i ovi što su za zabranu pušenja, svi su u fazonu ovo što si ti rekao. Brate, smrdimo svi. Znači, to vam je loš argument. Ali imate da tražite je... zatvaranje i zabranu zato što smrdite, nego zato što... Jer živimo, bravo, brate, u Srbiji, treba da smrdimo. Ne, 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 ne. No. Nego tražite... Kako ne? Pa tražite... Pa neću da smrdim, čovjek. Pa čekaj, brate, to ti je treći ti... argument. Prvi argument je da nije zdravo, da te truje. To nije dokazan. Savršena kafanska svađa, ono, vratite se ljudi u kafanu. Što nije dokazano? Što nije, bre? Znači, žalite se, šteti, razboljevaš. Njih boli uvo, brate, što nije zdravo. A tek ih boli uvo što smrde. Možda im, možda mogu da nas razumije da nećemo... E, ali za to boli me uvo, zato i postoje zakoni. To je, mislim, možda nekog boli uvo da stane na crveno, ali... Ali vidi, Srbiju u inostranstvu najnormalnije izađu ispred popuše, vrate se. Veruj mi. Nisam vidio ni jednog Srbina negde u Evropi i svetu da se buni kao što ne smo zapali pljugu u zatvore. Mislim da ugostitelji pogrešno kukaju da će im propasti biznis. To nije tačno. Ne, ugostitelji ne treba uopšte obraćati pažnju na njih u ovoj. Nije tačno, pošto će se kraće ostajati u restoranu, ali da će posle biti noćni klub. Razviće se ponovo disko, što mene jako... Što mene jako, ovo raduje. Zanimljivo gledište. A u noću u klubu je, jel te, dozvoljeno pušenje? Svi vole noćni klub bez cigareta. Ne, ne, pa možeš u noću klubu i ispred da popušeš, ali potrebno da igraš. Izađite, idite u London, recimo, idite u Pariz, za norokantilove, ako nemate love. Dobro, idite u Budimpeštu, ajde. Idite, evo, u Budimpeštu. Idite u restoran, iz restorana, u diskoteku, vratite se kući i mirišete kao cvet. Tako je. I pušite kod kuće. Tako je. I pušite ispred ili pušite, ne znam, pušite, ja neću, mislim. Evo viš, Loka puši ispred, rekao sam. Samo je važno da izdržimo period apstinencijalne krize kad će biti malo nervoze. Tako, bit će mnogo nervoze, već sad se biju, a kamoli kad... Ali za to postoje lekovi, to je okej. Za nervozu. A, za nervozu. Ima nervozu. Bravo, vidio sam podatak da smo popili 7,000 000 antidepresiva. 7 000 000 kutija, a nas ima 6 miliona. E, to je tek problem, da. Razumite da je svaki Srbin, uključujući i dete, popio po jednu kutiju antidepresiva. Zato predsjednik mora mnogo da priča, narod ne razume ništa. Otkud onda ovoliko nervoze, čovječ? Čekaj, koliko ima deca, aj recimo? Ima deca 1 200 000, tako? Do 18. ima 1 400 000, znači slagaću. Ajde, kažemo, teoretski deca ne bi trebalo pio bensedine i ne znamo. Znači, ako od broja stanovnika koji je 6 700, koliko? 6 800, prilike. 6 800, oduzimamo 1 400 000 dece. Da, 5 400. Dobijemo 5 400 000. Znači, 1,5, prilike. Popilo je 7 500 000 kutija antidepresiva. Znači, ako kutije ima... I dalje smo nervozni. I dalje nam nije dobro. To je zato što zna narod. Jeste, narod zna. To je, u stvari, poruka nedelje najvažnija za sve vas. Razmislite o tome da je svaki odrasli građanin Srbije popio 1,78 kutija antidepresiva. Za koju uglavnom treba i recept. Dobro, to sad nije bitno, sve može se premostiti. Eto gde smo potrošili one pare što smo dobili od Vučića, znaš. On nam daje lovu da možda kupimo. Da kupimo tablete. Tako je. Ko šta troši, koga šta radi. Ali sada dolazi novi pokret, menja se sve, bit će ovo srećna zemlja. Naravno da, ali mislim, vidi, mene svako ne pogađa, ja ne pijem to, ja pijem bensedin zbog mišića nešto na leđima. Zbog leđa, pa da. Ja isto zbog stomaka nešto. Da, ko vam riš to puše zbog katarakte. A ja zbog vas dvojica, znaš. Ok, da vidimo šta bi rekao Kennedy da je kojim čudom u Srbiji. Ask not what your country can do for you. Ask what you can do be you, we, you. To bi se sigurno desilo da je ovde, znaš, lepa. Dobro, idemo na lepe vesti. Lokice, to je lepa vest. Moja lepa vest je da je Kosta Nešović... Tvoj mlađi sin. ...napunio 16 godina. Čestit, Kosta. Da mu poželim da... Srećan rodiš, Kosta. ...da uživa ovoj tineđerskoj dobi. Svi 16. Da, svi 16 i da se provodi najbolje u životu i da uživa i da mu bude sve najlepše. Sve, di beste da bude. Draganče. Evo, ja sam htio da čestitam moji kumovi Olja i Jovica 20 godina braka i dok ovo gledate, mi im izvodimo numere, svirat ćemo im uživo, izazat ćemo se i proslavit ćemo tih 20 godina braka. Iako se sad ne razmedu, nikad neće. Idemo dalje, kumovi. Kreće svađa, čini su ovo prijatelji što su svirali, bre, šta je ovo? Bane, tvoja lepa vesta.
Moja lepa vest je da se osniva Narodni pokret za državu u konačno mesto za... Eto da, znači... Mesto okupljanja, tako reći, jest, državotvorni pokret. Državotvorni, tako je. Znači, konačno možemo da se bavimo politikom, a da to nije politika, već državni pokret. Da se bavite politikom, narodni pokret. Državotvorna politika. Tako je, da. Tako. Ni levo, ni desno, tako, nego pravo... Pravo u glas. Pravo u građane. Gde će da bude jajce? Mislim, gde će da... Svuda će, svako će imati pravo da ima svoje jajce. To je, razumeš. To je Narodni pokret za državu. Tako je, narodni pokret, sam naziv sve govori. Da. Ikice. Ja posle dužeg vremena konačno gostujem u Nišu, nastupam u pozorištu u Niškom do 24. Kao monodrama neka, znaš. Da, se, posle dugo vremena konačno gostujem u Nišu i posle dugo vremena i dalje misli samo na sebe. U ovoj emisiji, izvoli. Da, da. Zato njih dvojica sede tamo. Da. Nas dvojica sedimo zato što smo lepa, vidiš kako smo stilizovani. A ne kao ovo na dvojici, tamo raspadaki. Ali da završim. Naravno, da završim. E, Điđe, nastupaš u Nišu, jel? Da, 24. marta, evo, baš raduje. 24. marta, posle duže vremena, 24. marta. Bravo, Điđe! U Kragujevcu. E, a goblini mi dolaze taj dan u Sremsku Mitrovicu i ne mogu da budu. Aaaa! To je početak NATO agresije, razumeš, 24. marta. Da, pa baš slušno da. To obeležava, da. Gde si, u Kragujevcu? U Nišu. Volim ti pišu. Nije bitno. Idemo da, A da sam rekao da u Kragujevcu, šta bi rimovao? A? Ne mogu sad stvarno. Ovo emisija ima neki nivo. Na određeni nivo, jasno. Imam ja na sve i na čupom otinga, nemoj da mislim. Ne, u Kragujevcu igram ti u Crevcu. Mislim, šta bi rekao? Jao, brate, da li realno da si ovo... U Kragujevcu sediš mi na pevcu. E, to vidiš. Moja lepa vest je da je moja mlađa čerka Lola Ivanović napunila 2 godine. Sve je jubilej. Kako je, sam sklizu. Ovo emisija ima neki nivo. Ovo nas ne, ovdje ima neki nivo, molim vas. Ona je napunila 2 godine, ne znam šta da kažem. Ono što me raduje kada ona bude punila 16 kao Kosta, ja verovatno neću biti svestan toga, tako da ću morati mnogo da brinem. Ali eto, svećan je rođendan, divna je, ulepšila mi život stvarno. I ona ne gleda ovu emisiju kao ni moja starija čerka, tako da ja mogu da pričam šta hoću. Gledaju samo mama i tata, a oni su davno navikli. Ali su, mama i tata će isto biti članovi Narodnog pokreta. Mama i tata će biti zaštitno lice Narodnog pokreta. Za državu. Osnivači za Banjicu. Čukino tvrdo jezgro propada, sada ide tvrđe jezgro porodice Ivanović na Banjicu. I oni prave bakljade. Tako je. Ostajte sa nama i posle reklama, zabavlja vas bend Ane Štaljohar, bez Ane Štaljohar. Sediš mi na pevcu, moje čerke ništa više, ali tako, to je to... Ja bih samo da podelim sa svima da je danas počelo snimanje Narodnog pokreta za državu. Tako je. Ništa više od toga. Da zahvalimo se svima što su nas gledali. Da, hvala. Tako mnogi misle da ova emisija ima scenario, ona nema, evo ja mogu da vam pokažem. Ova emisija ima samo scenosled. Ne misle oni, zna. U smislu piše Ivan, Bane. Eto, da bi narod razumeo,
i da narod zna da je to, tako da u stvari radi se o našem neverovatnom talentu koji vi naravno ne možete da razumete jer ste mnogo ispod nas. ali objasni. Ali jednog dana ću objasniti. Ne, ja sam objasnio, sad narod razume i sad narod zna. Eto, to je to, nema šta više hoće. To je ta priča. Tako da ja vam želim lep vikend, provedite ga s porodicom, pokažite malo ljubavi, primite malo ljubavi, to će svima pomoći jer živimo na ovom odvratnom mestu, na ovoj planeti koja se raspada i ovoj državi koja je pip. Tako da se nadam da ćete uz ljubav moći to da pregurate i da se izborite za novi dan, novi dan, novi dan i onda jednog dana ima stvarno pravi, lep dan u kome će sve biti okej. A taj dan će biti sljedećeg petka u 20.30 na istom ovom mestu. Lako noć, prijatno!